I pozdrav svima, se dobrodošli u moj novi gameplay. Ljudima, i danas igramo Gym Simulator i nastavljamo tačno tamo gdje smo stali, tako da idemo odmah u gameplay. Ok, izlazimo iz kuće, stvarno je dan, prelepo je, sve sunčano je, što je super. Ovdje više nemamo pse, eno ga tamo, moj Cezar stoji. Ha, ok. Ajde kad smo već ovdje, da kupimo još ove piletine, što da ne. Tako. To je to, vodu ćemo isto da kupimo, par... Ove proteine, vitamine, to već imamo, tako da nam to za sad ne treba. Sad čim budem otvorio našu teretanu, ljudi će početi da dolaze. To je to, sad imaju saunu i sve. Ovdje ćemo staviti jednu reklamu. Znači stavit ćemo ovako, daćemo 1000. To je to. I stavit ćemo jednu ovdje. Stavit ćemo jednu ovdje ovako. Čekaj. Tako, stavit ćemo ovu. To je to. Sad svuda ima reklame, mislim, fali tamo i na zgradama ovdje može da stoji isto reklama. What the fuck, što je ovo ovdje? Dobro, to je moja teretana, jebote. To moram da platim koliko, 25.000 i... Oj, čoveče, dakle mi toliko para. Uglavnom, čekaj samo da napunimo ovo. Ok, toliko smo i kupili. Dobro, sad, šta smo radili u prošloj epizodi? Kupili smo ovo, ljudi, znači imamo saunu i spa. U ženski deo također imamo i u muški deo. Onda smo zaposlili... Gdje je ova što radi ovdje? Ovdje sam jednu zaposlio, bre. Pa gdje je ona? Ljudi mi ne dolaze u teretanu, šta je bre ovo? Ljudi, počeo sam da radim! Što ne dolaze? Koga sam zaposlio? Evo, ovu sam zaposlio! Da radi u bar. Okej? Očigledno neće da radi. Dobro, ne mora. Ajde dok nema ljudi sad, da mi pogledamo još nešto. Ovako. To, znači, dobro, ovdje ništa ne možemo. Shop. Imamo sve. Apsolutno imamo sve. Sad trebamo kupimo samo para da bi proširili našu teretanu još za ovoliko. Iskreno. Opa, evo su ljudi, dolaze. Nice. Ovo je nova. Tako, da, znao sam. Okej. Dobar dan! A što lov? A što lov? Imaš spa, imaš saunu, imaš sve ovdje, brate. I ti i tako. Strašno. Evo, već su isprinili mi teretanu. Očigledno oni ne vole ujutru da dolaze. Viđa slabo, tek evo, koliko? Od 9.20 tek dolaze. Pa dobro, ajde. It's okay. A sad imam dosta reklama, valjda će da dolaze, jebote. Stavio sam baš dosta reklama sad. Treba stavim jednu na zgradi. Dim koliko će onda doći. Ajde, da li da dam 3000 sada? Da stavim... Na zgradi. Ovdje. 3000, bam. To je to. 10 sati mi traje. Evo je ovdje gore, brate. Nice. Gledaj što piše. Beži bre ovo. Gledaj što piše. Come to Sane Gym. Ha! Nice! To je to. Idemo. Let's go. Ajde, dolazite. Gledaj ovo što pije, ej! Ma tako je, udri bre. Udri bre. Nice! Došli si na posao, jeli? Svaka čast. Ajde, nosi to. Pošto je ovo, ne vidi se da si uzela. Okej. What the fuck? Platim te $600, da znaš. Nije to malo. Samo stojiš tu. Retko ko uzima nešto. Čekaj, da li ima ovam u ovo. Ova je bila tamo, sigurno. Gle, evo je ova ovdje. Prži se. To je to. Čekaj, ove stvari da pobacam. Neko se masira. Gle, masaža, Pa kako ovo obučen... Pa šta, kako ga masiraš ti to, obučena? A čekaj, oni to meni ne naplaćuju ništa, brate, u saunu i ovo. What the fuck, što to? Čekaj, red se napravi ovdje. Evo, gospodine, standard membership, izvolite. Ajmo dalje. Šta vi želite? Low. Jebem ti. Dobro. Vi šta želite? Isto low. Čoveče. Brate, šta je ovo? Danas neki baksu na dan, 100%. Čekaj, moram popravim ovo. Ja, brate, ako sve zaposlim, ja onda nemam šta da radim. Bukvalno, samo stojim i ono gledam. Zato neću možda ni toko ni da zapošljavam, jer onda neću imati ja šta da radim. Okej, ali ima ovdje nešto se obriše. Dobro, ovo se preslači. Dobro, čekaj da uzmemo ovo da bacimo. Opa! Level 8! To je to! Sad možemo, da stavimo gore stakla. A moram prvo da vidimo koliko to košta. Okej, ajmo ovako. 10.000 košta. Lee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 e
Ja se nisam vas vidio. VIP, izvolite. Aj, vi isto, gospođo. VIP, može? Love. Strašno. Strašno, znači, ne mogu da verujem. Vi što želite? Standard, dobro. Aj, standard može da prođe. Stvari je li ima ovde? Ne bacate više stvari. E, to je bitno. Okej, 14.000 skoro već imamo, što je it's very nice. Radi ovo ovde, radi. Je li imamo sve ovo? Imamo. Okej, ovo 20%. Dobro. Aj, napravi ovo. Napravilo si već. Nice. Čekaj, kako ja da kupim još jedan sprat? Verovatno moram prvo da proširim radnju. Jer ovo ako kupim, brate, nemam gde da stavim. Ne znam kako stavim onaj bazen gore, nije mi jasno. Jer kao to je na drugi sprat, koliko sam ja mogu da skapiram. Ajte ljudi, ajte! Jel ima onaj da se kladim ovde sa nekim? Nema niko. A gledaj, ovde ima ovde, brate, ovo za tegove, brate, a gledaj ovde teretana ovde. Odmah, a neće plaću moju teretanu. Od toga. Samo je bilo fora da može se upali ovde TV. To je bilo fora. Čisto nešto da ide, ono, da nije ovako mračno. E, ajmo ovako, čekaj. Kako ja da... Aha, imamo nekog. Dobar dan, prijatelju, standard membership, izvolite. Vi, gospođice, šta želite? Standard, 100%. Love. Pa jebote. Čekaj. Enter YouTube URL, play the video. Ne, seri, čekaj, mogu? Šta? Mogu moj klip da pustim? Čekaj, ako ja stavim ovde sad, kao, to će se pustiti tamo na TV. Ha? Ovo mora da ispravam, čekaj, mora da saveam prvu igricu. Da je ovo sve pokvareno, bre. What the fuck? Pa to su toliko sjebali ovo. Gde će ovaj moj pas? Dođe ovamo, bre. Nemoj mi plašiš ljude tu, sedi tu. Dobar dan, prijatelj, šta želite vi? VIP, izvolite. Ovaj gospodin. Šta vi želite? Standard, dobro. Opa, imamo još nove. Hello, love. Dobro, izvolite. E, hajde vidimo sad ovo. Ne bre tu. TV. Play the video. Loading. Ne seri! Ček. Hajde, učitaj! To je moj video! Ne seri, gledaj ovdje loading! What the fuck? Ne seri, će pusti moj video. Ček, ovo mora da vidim, brate. Ha! Stavio sam moj prošli video Gym Simulatora. Ajde, puštaj! Alo, nemoj me skemate! Ma, pusti mi bre video! Ušto mi sad koči nešto? Okej, standard membership, izvolite. 22.000 imamo. To je to. Standard. Dobar dan. Low. Gle, neće mi pusti, brate, video. Ma jok, samo loading piše. Ovo, ba... Alo, skebali ste me! Da vam se ponadao mogu pustiti svoje video ovde. Opa, VIP, idemo! 27.000 imamo. Nice, da ćemo stignemo do 30.000. Ja mislim da hoćemo još jedan VIP. Da, stižemo, brate. A što piše samo loading? Daj pusti, brate, video, jebote. Da vam se ponadao, brate, ali jebi ga. Kurčina. Evo, gledaj ovo koliko stvari ovde spacaju, čoveč. Ma šta laješ, Cezare? Ne plaši mi ljude, brate, treba dolaze ovde. Jebote, mi ćemo skoro sad level 9, e. Gledaj, koliko imamo? 780. XP-a, od 1150. Ne, očigledno neće sad da nam pusti ovo. Tako da... Jebi ga. Ne znam da provam neki drugi video. A to ću provam posle. Uglavnom, ajmo da vidimo ovako. Koliko košta, na primer, da mi stavimo sada ovo. 10.000 smo rekli. Stavljamo, bam, to je to. Okej, evo ga. Ljudi, gledajte sad kako teretana izgleda. Kako moćno. Mogu da gledaju gore lepo u nebo dok treniraju. Znači, imaju sad lepši pogled. O što ne okrećeš ti, alo? E, to se okreće, nogama. U, kako dobro izgleda. E, a za bazen mi kaže isto da imam. Ali gde je taj bazen? Ja ne znam gde je taj bazen. Može neko da mi objasni gde je taj bazen što ja imam? Brate, piše mi kao, je, imaš bazen? Ovo ono, a zapravo ga nemam. Brate, kad sam bacio ovaj video, brate, kako mi koči ovo. E, a reklama još stoji? Stoji. To je jaja. I tamo stoji. E, a kao 10 sati stoji. A kao 10 real life sati ili kao 10 sati u igrici? Okej, 20... U, nemam ovo. Evo. Evo sad ima. E, nemoj se ljutiš. Nemoj odmah da se ljutiš. Polako. Imamo sve. Ovdje znoj da obrišemo. Kako me nervira ovo što ne mogu ovdje da obrišem ovo. Pa ne, brate, gle ovo. Ovo je haos, brate. Znači, samo ovdje se ovo prlja. Okej, za sad je čisto sve. Nekako tako. Ajmo da obrišemo samo još ovo. E sad, mene baš zanima, brate, za ovo. Ali gde je, brate, mili?
Koliko košta ovo stavimo? 10.000. Stavljamo i ovo, 10.000. Okej, ostalo nam je 15.000. Nice, brate. Gledaj ovo, sad je sve u staklu, brate. Gledaj kako lepše izgleda. Da, mnogo, mnogo, mnogo lepše sad izgleda naša teretana nego što je bila. Ali dobro, polako, napredujemo. To je bitno. Bitno je napredovati, zar ne? Ajmo ovako. Okej, ne znam da ću stići, ali ne verujem da ću stići da budem level 9. Ne znam da li se nešto otključava uopšte na level 9. Možda da, možda i ne. Ali ja znam da nam se na level 12 otključava, čekaj, shop. Level 12 nam se otključava ovaj boxing, kako se zove, what the fuck, brate, na našem. Da, i uglavnom trebamo da gledamo ovo što ima po 3 zvezdice ove sprave, to su kao najkvalitetnije, da kažemo. Ovo sve ostalo i nije toliko. A ja rekuću neko ovdje. Sad ćeš malo da se završi teretana. Ok, 1122, treba nam 1150 poena za sljedeći. Ja mislim da ćemo sad skupiti. To je to, skupili smo. Ništa nam se novo nije otključalo. Izašlo bi nam, kad bi nam se otključalo. Level 9 smo, svakako. Šta je, prijatelju, a? U koga si se ljubio, bre? Ono što masira tamo. A vratite tegove na svoje mesto! Brate, mili, koliko mi brzo zaradimo zapravo ovde? Znači, ovo je haos. Baš brzo ono zarađujemo. A to je dobro, čuti. Evo, skoro 20k imamo. Evo, sad će malo... Sad će još malo da se teretana završi. Ova ne radi! What the fuck, šta dala otkaz ova? Gle ti nju, Vidim ovdje ljudi čekaju. Bože. Evo, zasvara se radnja. To je radnja, bre, teretana. Ajte! Ajmo, svi napolje, ajmo. To je to, ajde. Gle ovo. Okej. 21.000. Ništa. Sljedeće što radimo jeste što ćemo da produžimo našu teretanu i to je to. Apsolutno ništa drugo. Pošto sad svi otišli, 21.982 dolara trenutno imamo. Sad, opet kažem, ako neko ljudi zna od vas, ovdje kaže da već da postoji ovaj bazen, ali ja ga ne vidim. Te ovaj bazen, brate. Ono, what the fuck? Da nije ovdje pored, brate. Če bude? Ali ne verujem, nemam pojma. Uglavnom, eto, dosta stvari smo uradili u ovom isto klipu. Second floor. First floor, second floor. A gdje ja kupujem, kad stavim na first floor, to je ovo ovdje. Okej. A kad stavim ovako, second floor, više ne pokazuje mi, kao da nemam. Ovo mogu da promenim. Opa! Daj ovo da stavim, čoveče, gledaj kako sad lepše jebote. Ma da bre jebote, mnogo lepše sad ovako. Ne seri! Dezodorans mogu da prskam! Gle! Ovi koji smrde! Nice brate! To je to. Okej, ništa, zatvaramo teretanu. Okej, bam! To je to, idemo da ospavamo. 20.10 je, uveče, hoćemo lepo da se naspavamo. I to je to. Ostalo nam je 17.982 dolara, taman u sljedeće ćemo skupimo oko 30.000 i taman ćemo da proširimo našu teretanu, a do tada idemo da spavamo. Op, to je to, probudili smo se. I ovdje ću ljudi završiti video. Nadam se da vam se svidio, ako jeste obavezno ostavite like, sub i kom, a mi se vidimo u sljedećem gameplayu. A do tada jedan veliki, veliki pozdrav. Aj, ćao!